I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jedan Pro Tech Minecraft. Danas igramo Skyblood kao što smo rekli i sa mnom su danas Mark PMC i Leoton. Ćao. Pozdrav. I da počnemo. Ajde. Opa! I evo nas opet, dakle da krenemo. Ajde ti Leoton pravi generator, ja ću da napravim ladicu, a ti Mark kopi drvo. Kopi drvo. Čekaj, kopam drvo, ne udaraj. Pala je mladica, ne znam ko je pokupio. Ja. Što radiš tu? Alo! Čest. Ljudi, dobio sam jabuku. Čuvaj, brate, što to radiš? Ti samo čekaš da dođe da ti mene zapalio. Evo ga još jedna mladica. Palit ću te paliti svaki noć i dan. Ja mislim da mi je upalo sad drvo unutra. Ne meni, kod mene je drvo, evo ti. Evo, bacio sam ti dole. Ja moram da se regenerišem. Ko će da kopa kobu? Ajde ja ću, čekaj daj mi drveta. Ja neću. Dal drmu. Ja pravim sto. Da. Ja sam napravio već to. Ajde ljudi, ja moram malo da se regenerišem, zeznuli ste me. Čekaj, ljudi, pa tu ide drvo, alo. Stavi s druge strane. A neće, napravimo posle, ne, drugo. Evo ga drvo tu, šta vam fali. Pa da. Moramo da posadimo lubenice, stani. Trskaj ćemo saditi. Ko će da kopa kaldrmu, napravio sam u krampu. Aj pa čekaj, ja ću samo. Idem ja da kupim još jednu kofu lave da napravim još jedan generator. Ma šta će nam raditi? Da imamo više. Idi u Nether, imaš za pamćenje kovu. Je, ali imam puno para. A, fuck. Ja imam Ja sam za pokupio u pamćenje. kaldrmu, evo ti. Ljudi, dajte malo drveta, što ste vi sve uzeli? Čekaj, tamo ćemo. Ja nemam, evo ti. Ne, hoću da napravim motiku, da zasadim Evo lubenicu. ti, a to. Moramo nešto da žderemo. Marko, koliko imaš kaldrme? 6. Daj. Čekaj, iskopam još malo. Preskupo je, 4100. Da ćemo još to Čekaj, daj mi kofu. Evo ja ću da kopam. Ja odu u Nether. Oho. Ajde. Gdje je kofa? Daj mi. Evo je, Ima, brate, ajde donesite hrana ako možete od negdje. Beži. Idem ja u Nether po lavu. zasadi lubencu. Zasadio sam, ali to će proći vremena dugo. Ili jednostavno da odemo da kupimo. Nećemo, brate. Gasp! A beži od njega. Da mi pijuk, ne mogu da izađem odavde. Ja, gledaj. A sljedeću epizodu, znači planirali smo da... To jest ja sam planirao da snimim prvu noć Minecrafta, znači da napravim svoj svijet. Pa ćemo tu tako snimimo neke epizode, tutoriala o Minecraftu i svašta nešto, znači... Početne stvari kako napraviti, ne znam, kramp, osnovno sve. Pa onda već na malo zbiljne stvari i tako malo pa malo. Napravite mi jedan kameni kramp. Imam ja kameni kramp. Samo što ja Koliko sam... imaš kaldrme? 16. Daj mi 15 komada. Da proširim ostrvo. Čekaj, malo mi se ubagovalo bilo. Dajte mi jedan pijuk. Šta će ti piju? Kako da ti dam sa piju? Čekaj, stani samo da napravim pijuk, ću ti dam, čekaj. Fuck. Čovječe, ja sam što nisam crkva ovdje na ovom ostrovu. Tako bezopasno, Sad ću ja ja sam što napraviti nisam bolji. Evo ti. A slabi ovaj generator, mislim ovo početni onaj generator, ali... Daj mi kofu. Čekaj, Meni malo baguje, brate. Da, inače baguje mi pošto... Kako se zove, postavljam prvi klip, tako da... Šta da radimo? A? Ništa. Treba mi kofa da popravim taj, da bolje radim. Pa čekaj sad.
Ajde idi kupi šargarepi ili tako nešto, brate, da napravimo malu farmu. Nema to A to Denis. ne trebamo kupovati, to ćemo dobiti od onih zombija i to. Aha, pa dobro. Mogu bi otići kupit kaldrme od nekoga i da napravimo veliki toranj. Šta će nam to nam bitno? Sad napravimo neku kuću, brate, neku. Spavner onoga. Šta će ti kuća? Kuća ti vamo ne treba. Pa dobro. Ne igram ja Skyblock, znate ti sam. Evo imam 20 kaldrme. Dođe ti dam. Daj mi. Evo ti ovdje. Ju. Moramo ovdje da Fali stavimo nas neki jedna. polublok, brate, preko ovog. Šta misliš, a? Šta će ti? Preko lave, da ne upadam. Ja u 100 puta sam upao slučajno. A vidi gdje si ti A to? stavio. Čekaj. Jaboga ti. A sad ovdje bez veze ova dva polubloka stavio. Mogu smo i preko vode, a? A ne, voda nema veze. Šta će nam? Voda nam ne smeta. Rekao sam da ne smeta. Je, ali ne valja bez lave, trebamo napraviti onda torče se. Baklje. A moramo, kako ćemo ugalj da Znaš nabavimo? da će nam se spadnat. A mi ne možemo da... Kako ćemo ugalj da nabavimo, majke? Dobavio sam... Kofu lave sam napravio. Pa sve će da pečemo slovu šta ima već. A i Da, ali za glowstone bak, će nam kako ćemo se služiti. za baklje snaći? Pa glowstone. Pa dobro. Glowstone će da služi. Onda ćemo idemo kopamo u Nether, a? Pa ja Čekaj. sam zabudio imati... Alo? Čekaj. Jeboga ti. Ah, Ima neko hrane, brat. Treba nam hrane. baš... Možete preživjeti bez hrane neko ko prvi noć. Nego ne započnemo farmu. Idem da kupim. Što neće da popravi ovaj pig, brate? Čuješ, Letone? Da, Neće i popravi pig, brate. Ja ovdje stavim ovaj... Cobblestone i neće da ga popravi. Bez veze. šta je? Radi ili MSG, brate? Radimo se. A neće piše, ne. Odakle nam 10 irona? Hm? Ti si kupio. Hvala ti, evo ja ću sebi da uzmem. Šalim se. Koji će nam 10 Ali irona? mora praviš armor u ovdje. Ma šta će nam armor, brate, ovdje? Može ovdje neko da nas Nemaš napadne, smisla. a osim ako se ne porta, brate. Pa, pa, Zavisli, brate, nađe nas neki debil, brate, a mi ono snimamo, znaš. čekaj, treba mi mač, ide. Onda da se ubijem, nemam hrane. Pa on ne može da ruši na naš islam ništa. Haj, Idemo opet. imaš shop da kupim nešto od njega. Ništa, to je bilo to za sada. Napravit će malu pauzu pa kad mi ovo završimo, vidimo se uskoro. I evo nas ponovo u Protec Minecraft, znači drugi deo klipa. Dakle, sada ćemo da otvorimo Nether portal. Beži tamo. Beži. Čekaj. I evo ga, ja da uđem unutra, samo da se opremimo. Šta što bacio, bre, kakvi... Šta će mi, bre, Diamond Diamond? Trump, Šta će mi? da vide da se ima. Ima se može, sam. Ma joj, jadan ja u dvom Netheru. Ne, idem da tražim malo glowstone, a? Da, ona mladica. Evo to ne radi challenge. Pak. Pak. Daj mi pigmeni.
A gledaj šta pigmena ima. Ima pigmena tamo, čekaj. Jel reaguju oni ako ja njih ne diram, a? Ne. Idem ja u Nether skupit oni Nether brikova jer se lakše kopa i napravit će nam onaj spawner za mobove. Nisam znao da to postoji na Skyblocku. Igrajmo ovo češće Skyblock. Ma. Mark, A? šta radiš? Pa, bi me. Što ubijaš pigmene? Ništa, imam 50 ovog. A ja napu ove. Moram da begam. Vidi naš sam mogu što daje magma krem, ej. Magma cube. Moram da begam. A šta ne mogu iz Nethera da idem u home, a? No, prvo kucaš spawn pa onda istup. 3 pigmena jalale. Ja imam jedno srce, pigmeni imaju 101 srce. Ga imamo sada, malo ćemo sada ovo sa glowstoneom da I ubio sam pigmena. okružimo. Ej, slušaj. Stani, drži zlato. Ako poginem. Ovo ćemo malo ovako. Jesi krepo, a? Ništa evo ga. Došao mi iza leđa. Jesi pokupio zlato? Nisi. Šta pravite to, a? Spawner. Aha. A, ja opet ostao bez... A, vidi hrana. A ne može to da me regeneriš. Oho, evo ga drvo izraslo, čekaj da ga... Dragi gledalci, sljedeća epizoda će biti na Minepexu. Da, treba da dobijemo premium account uskoro, pa... Mislim, snimat ćemo mi i dalje na ovom serveru, ali... Najviše na Mineplexu, tako da... Pošto ipak na ovom serveru zatvorene su mini igre, znate, pa ipak to nije... Oho, jabuka. Aj, Mineplex. Pripej me na VSJ. Jedan, matrizlam. Imamo 2 grumena zlata. Ekstra. Šta si tu? Treba za odelom. Neš nositi Daj zlatni nam dio. levele. Bolje ti, brate, da nosiš ovo delo, kak se zove... Kožno nego to ispuca za sekundu. Sada puca i kožno, ali... Ja, ali ako ubijaš ove zombije i to znaš da ti oni daju gir, pa ti rastopiš taj gir i dobiješ zlato. Pa da, znam. To ja radim na survivalu, na XP farmi. Morao sam da se ubio, pošto... Kako se zove, ostao sam bez hrane, a ne mogu tamo da se vučem onako sporo, tako da... Imam 2 levela, ne ću da se ubijem. Mark. A? Je li mogu da mi iskopaš ove nether brick? Šta će ti nether brick? Koje? Nether stone ovaj. A nether je onaj kak se zove... Kako god da se zove. Znam. Evo ja ću da odem sa dijamantskim krampom pa ću dati na brzinu to. Nemoj! A šta ako da ti taj dijamantski kramp nešto puno vredi? Pa je na Skype. Znaš Po koliko Skybloku dijamanti su nešto najređi. A posle toga zemlja. A što zemlja? A gdje će se Zato što naći? zemlja A da, moraš možda negdje sadiš naći. negdje.
Idem ja da kopam. Evo ja ću ti iskopam, evo, imam stek i imat ću možda stek i 20, tako. Ali treba će nam još puno. Više mogu dobijem pigmena sa krampom. Ali Nema, nemoj ubijati. teško će njega ubiti. A mogu bi da izgubim kramp, Čekaj ne tu pada da napad. skupiš jedan level. Pa ja znam da je jedan od jači tu na ovom. Vidi ovo što je napravio ovdje, ne mogu da izađem, alo? Čekaj, idem ja u Nether. Ko je ovdje stavio ogradu oko Nether portala? Vjerovatno Mark. Ja nisam ni bio na Islandu. Ovo nije naš portal. A? WTF? Plakafa! Kucaš spavan. Ne mogu Aj, da nije kucam naš dok sam u portal. portalu, brate. Šta sad da radim? Ja znam gdje je to. Znam. A brate šta da radim? Ne mogu da kucam spawn, ne mogu ništa. A jednostavno ono diskonektaš se iz igre, ono odeš na hub i TPA se do mene. A ne mogu da je, ne mogu da idem na X, ne znam zašto. Je, ali moraš kucat ono disconnect. Alo, Mark. Šta imaš kod tebe? Imam kramp ovaj. Jao, a da ga nisi poneo sad bi te mogu spasiti. A kako ne može se spasti? I stisneš SC disconnect. I onda odeš na hub. Da. Onda se TPA do mene ili Marka. To je bilo to za ovu epizodu, hvala što ste gledali, bacite like i subscribe. Sljedeći epizod nastavljamo kad pokušamo da se izvučemo iz ovog portala, tako da, čao!